jasno je da Aleksandar Jerković treba da ode u tišini. Aleksandre Vučiću, smatraću te odgovornim ukoliko se bilo šta desi meni ili moj porodici. Ako neko njega sretne ovih dana, neka mu poruči da je jedan diktator pre više od 20 godina imao sina koji je nosio gajbice i družio se sa kriminalcima. Isto kao što danas imamo prvog sina Srbije koji se takođe druži sa kriminalcima. Ako ga neko vidi, neka mu kaže da je pred odlazak sa vlasti taj neki njegov prethodnik imao takođe problem sa ljudima koji su trčali po Košutnjaku. Neka mu kaže da je taj neko takođe imao problem sa novinarima koje je proganjao. I ako postoji bilo šta dobro u svemu ovome što se dešava, to je činjenica da ovaj režim zapravo prikazuje svoje samrtničke ropce i da će mu se uskoro videti kraj kao jednom diktatoru pre njega.